dan, gospođo. Gde smo ono stali? A, da. Da. Vozili smo čelik kod ribora. Tamo smo pokisli, smrzli na Newfoundlandu. I onda smo jurcali do Deer Lake-a, truck stopa, stali na zaleđen parking, spremali neku dobru klopicu i čekali oluju, da, treći, četvrti put zaglavljeno oluji, tačno. Tamo smo stali sa starim vidima. Nadam se ćete uživati, jesu stari, ali su dobri. Nastavljamo dalje. Dobar dan, drugovi i drugarice, gospođe i gospođo. Dobrodošli u još jednu epizodu ovog ćelavog bradatog disidenta. Pridružite mi se ovom lutanju autoputevima na kom ćemo zajedno kopati po našim mislima, iskustvima, većinu vremena ne znajući gde se nalazimo, kuda idemo, šta radimo, koji je smisao svega ovoga. Dok svet kakav poznajemo odlazi u tri p***de materine. Pođimo zajedno u još jednu avanturu i otkrimo šta nas čeka iza horizonta. Ovaj program nije namenjen maloj deci jer psujem kao kočijaš, potrudit ću se da manje psujem, ali ipak stanete decu od ekrana. Isto važi za vas koji ste mnogo osetljivi i odgajani na pečkom dvoru. Jebi ga. E, sad su prošli ovi sa grtalicama i zatrpali su nas. I sad da se ne bi čekao ja da se to sve zaledi ponovo i da posle ne mogu sutra da razbijem i to, sad ću morat s lopatom da izađem i da lopatam ispred kamiona. Da. Ime kamion mi zaledio. A ćeš da lopataš Igore sad? Malo će nam pomoći i onaj čika. Najverovatnije. Ovo bijelo govno opet pada. Rešili smo, moći ćemo da izađemo normalno, malo smo počistili ispred. Dobre. Uhu! Nice! Very nice! Ajmo mi u našu kabinicu. Topo. Uhuhu! E, tako. Ah.
radosne cigare, jebeš i mater na radosne cigare. Ajde. Napokon, na 22 km smo od Luke, iščupali smo se iz Deer Lake-a. Pola puta sam vozio po snegu, jebote, uopšte grtalice nisam video, niko nije sneg čistio sa puta, padao svež. Ali dobro, ova druga polovina je ovakva kako vidite sada, takva je druga. Tako da je okej, okay. Ovo ga je Danju, ne znam da li ste Danju videli, ovo je Rec House, onaj, potkovica, gde se izvrću kamioni. Ovaj, koliko duva vetar s okeana, jako. A, još malo smo u Luci, stižemo. Vozio sam se par puta već ovaj s ovim brodovima na ovom prelazu i ovo je prvi put da mi se desilo da kapetan najavi da će biti jako kao loše vreme ovo. A bilo je dosta loše vreme, letao sam po krevetu noću i muka mi bilo i sve to. Ali nikad do sad nisu to najavili. Tako da sad je prvi put da najavljuju i tek smo izašli iz Luke i već ljulja jedva možeš da stojiš. Tako da probat ću da idem malo po brodu i da probam do palube, da dođem da probam da snimim. Da vidite. Ako uspijemo. Ovo već smrdi na izolaciju, da smrdi negde izolacija. Ovo će biti zanimljivo. Uje***i labac. Ne možeš odaš. Nemam još morske noge. Ova maske da vam ga... Neko je zaboravio si već. Uj! Glavo! Ne znam da li vidite. Ovo je baš nevrem. Ne možeš vratiti. No, yeah, it is! I wanted to smoke a cigar. No, don't do that! You know what? No, I'm filming for YouTube! You don't want to end up in the sea! Is there a smoking place on the other side also? It's just right there. Just this one? Fuck, and on the side of the wind. Blow away. Fuck! Can I go out on that side? Oh, yeah. It's a little bit less windier. Thank you. Is the restaurant open? It's open for another 40 minutes. 40 minutes, yeah? It's here, alright, thanks. Ne može da se izađe na ovom stranu da se puši. Ajde provamo na ovu. A dobro, nije toliko strašno ovdje. Ujebote. Pušimo cigaru. Na ovoj oluji. Ovo ga jebe. Au, čovječe, kako je ovdje, ali mi je muka već. Već mi je muka. Kamo na drugu stranu nismo mogli ni da izađemo. Čekaj, prvo da se pomerimo malo. Učujete vetar?
prvi put od kad se vozim s njima je ovako vrijeme. Nikad nije bilo ovako. Riders on the storm. Vidjeli ste napolje kako je, znači katastrofa. I svi mi savjetuju da ne jedem, ja sam gladan ko đubre, a znam da ću zažaliti. Uglavnom kad mi neko kaže da ja nešto ne smijem, onda ja to baš uradim. Tako da, sad sam naručio burger neki, pojest ću ga, navratno ću peglam posla, boli me kurac. Ludilo. Ti sunce, rough seas. Oh, my chicken burger. Thank you, ma'am. Oh, Jesus, thank you. You want any salt, pepper, ketchup, or anything like that? Or? Salt, pepper, ketchup, no, nothing. Nothing? Nothing. Okay, nothing. Enjoy. Yeah, thank you. You're welcome. Hey. Zažalit ću zbog ovoga, znam da ću zažalit. Boli mi je. Zašto ja uvek radim ovakve stvari, nije mi jasno. Već mi muka je. Mi se kasnijem kad budem peglao. Cape Breton Highlanders. Oh, aj spalimo cigare. Evo, 1, 2, 3. Jebe, i od gore. Čovječe, kako li onim ljudima tek na manjim brodovima kad zaglave ovu jure, ne mogu da zamislim. Ključ 8305. A da, vas. Jebeno prošetali, koji sam sjeo, jebo me, ne verujem da sam jeo, kreten, dušu ću da povratim sad.
Ja, nisam uzao čokoladni muffin, sam zaboravio uzao. Aj kasnije ću. A da, palim još samo čokoladni muffin za dobro peglenje. I sad treba se ljuljam ovde i klatim, ne mogu ni da odspavam posle podne, ništa. I onda treba da vozim za firmu. Tamo negde u ponoću da stignem u firmu. Prvam da legnem malo, možda će mi bude bolje. Čekam samo kad će kapetan da kaže, ej, pukao nam je brod na pola, ajde svi lepo napolje u pičku vatru. Kako trip loš. Kako onim ljudima na Titaniku bilo ovde, jebem ti život, u sred noći još. Ne mogu ni da zamislim. U sred zime. Jadan Leonardo DiCaprio. Prvo malo da iskuliram stomak. Ležao sam neki sat i sat i pol i nije mi više muka. I sad sam ustao i šetam okolo i dalje ljuda, ali mi nije muka. Tako sam zaključio da ja mogu da jedem ovaj. Dok je ovaj nevreme i dobro ljulja i onda sam očuo da sam mafin jedan da čokoladni, tako da će zakljeni mafin. E, bitno da nije muka. Ušto je dobro. Ne sviđa mi se vožnja brodom ako ja ne vozim. Čeka nas sranje preko noćas. Oko 8 ćemo da stignemo. I ovaj trebalo bi oko 4-4 po sata vožnje do Trurova. Ne znam tačno koliko kilometara. 300-350 km, tako nešto. Nego sneg će da bude i minus, od minus 11 do minus 15. Ne sviđa mi se uopšte. A ja prazan, lagan. Nemam pojma kako će bude. Ulazimo već u pravu zimu, već mi nije mi svejedno bilo ni na početku, brate, B-train. Dve prikolice, malo razne, ništa, ni na što toga nisam navikao. Težina jako velika i to. Pa sam tamo malo prikao na to, evo sad dolazi i led i sneg i sve, i sad bit sve gore i gore, naredna dva meseca, dva i pol ludica. Prava kanadska zima. Daj Bože da ne napravim neko sranje, neko. Valjda neću. Smirilo se malo. Malo se smirilo. Nije toliko jako. Jebote, ladno prolazimo neka ostrva. Šta je ovo? Kakve su ovo ostrva? Meni dalje pokazuje da smo... A, nije, evo nas. Na sred okeana. O, da. Odavde smo krenuli. Ovo je linija. Stigli smo do Cape Bretona. Nova Škotska, ovo je Nova Škotska. Tu smo, a idemo ovde u North Sydney. Tu nam je luka. Ovde stavimo. Tu stavimo nove dokove. Mi smo trenutno ovde. Držimo se obale. Dobro. Relativno brzo smo stigli. Idemo kući za Trura.